klub ritmičke gimnastike Sirene i ove godine učestvuju u Božićnoj školi. Cilj je da se ovaj prelep sport predstavi devojčicama na najbolji mogući način i da klub regrutuje nove članice. Mi u klubu imamo 30 devojčica koje su prvi put došle na treningu i pored njih vežbaju i naše stalne članice koje nam ujedno i pomažu na trenizima. Ja sam zadovoljna odzivom i nadam se da bar polovina ostane u klubu i posle božićne škole i da ostane i da trenira, da zavoli ritmičku gimnastiku i da nastavi da se ozbiljno bavi sa našim radom. Inače, mi ovde pokazujemo samo osnovne elemente, znači bitno je deci da se prikažeš iz čega se sastoji ritmička gimnastika, koji su elementi, koji se rekviziti koriste. Za klub ritmičke gimnastike Sirene 2021. godina je bila izuzetno uspešna. Prvi put od osnivanja izborili su plasman među 10 najuspešnijih klubova u zemlji. Ja sam prezadana, juče nam je stigao mail sa rang listom na kojem, znači, smo mi kao veoma uspešni ove godine, znači prošle godine, iako je korona, mi smo dosta takmičenja, znači poštovalo odradili i sve što je bilo u planu koje Stručni odbor ritmičke gimnastike i Gimnastički savez Srbije je isplanirao. Mi smo na svim skoro programima učestvovali, išli, deca su se uvek vraćala bar po jednu medalju, kažem, bili smo baš uspešni i zato su inače ti rezultati izašli, znači, u prvih 10. Ja sam prezadovoljna, presrećna, kažem, jer osvojilo su devojčice 63 medalje prošle godine, kažem, tih 25 devojčice koje su bile aktivne, vežbale lepo, trenirale. Školu ritmičke gimnastike pohađa više od 30 devojčica. Većina njih se prvi put susreće sa ovim sportom. Ja sam iz Niša, zovem se Mona i došla sam ovde na raspuš kod bake i deke. Su lepi ovi trenizi? Da. Imate u Nišu klub? Pa imamo. Ja se zovem Lena, imam 7 godine i prvi sam razred. Idem u školu 8. septembar. Ti se sviđa ritmička gimnastika? Pa da. Da li planiraš da se i dalje baviš ovim sportom? Da. Treneru Jelici Rančić-Veljković pomažu i neke od devojčica koje su bile izuzetno uspešne na takmičenjima. 2021. sam osvojila 7. Koji rekvizit tebi u rukama sad? Ovo su čunjevi. To je moj omiljeni rekvizit, a radim i sa svim ostalim. Traka, obruč, lopta i vijeća. Bavim se oko 6 godina ritmičkom gimnastikom i prošle godine sam osvojila oko 5 medalja. Tvoj omiljeni rekvizit? Vijača. Šta najviše volite kad idete na takmičenja? Su trenizi naporni? Pričajte mi malo o klubu. Pa nisu baš naporni, a na takmičenjima se i družimo, a i vežbamo. Škola ritmičke gimnastike u okviru Božićne škole traje do kraja raspusta. Treninzi su ponedeljkom, sredom i petkom od 11 do 12 sati u Sokolani Pirotske gimnazije.